Jedan prebranac po kućama, nesabilazna hrana na našim trpezama, a pogotovo za vreme postnih dana. Sad u čemu je u stvari magija prebranca? Pa može da se jede kao glavno jelo i kao hladan prilog. Neki ga jedu kao salatu uz pečenje, hladan, topao, uvek ukusan. Čudo djela. Zamalo da zaboravim salatu. Ukratko klasika. Paradajz ili pečena paprika, sve ostalo mi nekako ne ide u prebranac. Eventualno neki dobar stari sir. Već je kasno i moram da napravim malu pauzu snimanju ovog videa i odog do frižidera sasvim slučajno imam tamo nekog prebranca od juče. Meni je lično tako najviše prija. U ponoć iz frižidera hladan bez išta. Ako ste se još, ne daj Bože, kojim slučajem vratili sa sudara na kojem vam je ona udelila trajnu korpu, ništa vas bolje ne može dići iz bedaka osim hladnog prebranca i ponekog hladnog piva preko njega. Jebote, nestalo mi piva. I tako da vas ne gnjavim dalje, najbolje da ga spremite sami. Naravno, prvo ga kupite ili obiđete pakice po komšiluku da vam ga pozeme, a posle toga ga trajno kupujete sigurno. Ako vam se svidela ova lepa pričica, lajkujte, prijavite se, pritisnite zvonce, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Dotle, živeli!